Pozdrav svima i dobrodošli u još jednu epizodu Hubcasta u produkciji Infosud Huba. To je u stvari emisija i podcast i video podcast u kojoj intervjuišemo i imamo čast i priliku da budemo sa našim gostima koji nam dolaze na meetupove i kao gosti u Infosud Hub i dele sa nama svoje iskustvo i znanje. Današnja gošća je fantastična Duška Nikolić, virtualni asistent, freelancer iz Beograda. Jesi rodom iz Beograda? Yes. Duška, dobrodošla u emisiju. Hvala što ste me pozvali, znači presrećna sam što sam ovde. Ja tebi nisam ništa najavio, šta ću da te pitam? Nema vez. Ne idem. Vidi, shodno tome da je čitava poenta najave, Duška Nikolić, virtualni asistent, freelancer, to je apsolutno sve rečeno o čemu ćemo da pričamo. I većina stvari koje verovatno i zanima gledaoce jeste šta je to uopšte virtualni asistent? Jesi ti sekretarica nekom? Jo da, to nekada malo mi bude, nije da mi zasmeta, to mislim da treba o tome uvijek da razmislim. Dobro, zašto kad neko kaže. Pričali smo o tome, zovu se office manager i nije office manager, to već zvuči bolje. Nekako mi, znaš, onako zvuči nam bolje. A to ne znači ti ideš da nabavljaš ono tipa toner i papir za štampač, jer na to se svode office manageri, kafe, kuvarice i ostalo. Virtualne asistenti su ipak nešto drugo. Jesu, ali jesu počeli kao virtualne sekretarice. Moram to da, mislim, tako i jeste počela. Ona kao cijela njihova istorija koja je meni bila interesantna kad sam istraživala za jedno predavanje koje sam radila, da oni postoje od 90. godina, ono, Amerikanci su na vreme shvatili prednost da pošalju svoje sekretarice kod kuće da rade. Dobro, ali oni su imali internet od 90. godina. Jeste, pa dobro, imali smo i mi. Imali smo, ali onaj dajla. Malo smo krali. Sećam se to. To su moji prvi koreci. Ali jesu počele uglavnom sa tim nekim administrativnim poslovima koji mogu da se obave online. Znači, sve što možeš da pošalješ preko maila, sve što možeš da zakažeš sastanak kada to nije iz kancelarije, ili bilo koje, znači, trudili su se bukvalno, kako je to počelo od 90. godina, da što više to negde pošalju kod kuće i da se od kuće radi. A onda je internet podivljao. I kako je internet podivljao, sa tim su sve želje ljudi koji žele da se, jel te... Ratosiljavaju svojih obaveza, prebacili to na virtualne asistente. Jeste, da. Ja mislim da virtualni asistenti postoje zato što ono kao ljudi nemaju ne više vremena nego volje da se bavaju nekim stvarima, a imaju na neki način viška para. Pa znaš šta, nije samo toliko volje, nego su došli do toga da su shvatili, čekaj, ili ću ja da potrošim 20 sati da naučim kako da, ne znam, budem admin na svojoj Facebook stranici, ili ću da unimim nekog ko će, pa za relativno neki novac koji nije toliko veliki, da mi bude admin, a ja ću tih 20 sati da uložim u posao. Ići ću na, ne znam, seminare, pričat ću, ići ću na sastanke. Znači, zapravo radit ću ono što mi donosi više novca. Upravo. Znači, da bi posao morao, mislim, da bi on mogao negde da napreduje, mi moramo da delegiramo. Znači, ono, one man show funkcioniše jedno vreme dok se gradimo i dok rastemo, ali onog trenutka kad počneš pa šta lepo radiš, tebi je potrebna pomoć. Što brže naučimo da delegiramo, samim tim ćemo, jel te, pojačati i, ne znam, rad sa klijentima ili ćemo naći nove načine da zarađujemo. Dobro, ali to se dešavalo i pre interneta, to se dešavalo u bilo kojem, što kažeš, office manager i sekretarice, zato su ih i unemljivali, ne zato da sede da izgledaju lepo, možda su neki zato unemljivali, da bi, jel da, primali klijentelu kao tako, ali najviše zato što smo obavljali, to jest posvećivali svoje vreme nečemu što nam donosi pare, a ove sitne poslove obavili nekom. Jel, baš zato što si rekla, u nekom momentu to više nisu samo ti office menadžeri, nije samo potrčko, nije nabavljanje najprostijih stvari, pa si pomenula sad i admina stranici. Da li sada onda virtualni asistente možemo negde kazati da ono treba mi onaj unicorn koji zna sve živo, ili si virtualni asistent, bolje da kažemo ovako, da li je sa jedne strane oni koji tek treba da uđu u posao virtualnog asistenta, treba da se uplaše koliko stvari treba da znaju, ili se virtualni asistenti zapravo dele na neke, ja radim, ne znam, admin na page-u i, ne znam, radim research i radim, ne znam, e-mailove, a ovi drugi su, ne znam, telefonski, sales, zakazivanje sastanaka, ili je
Znaš ono, šta je potreba? Mislim, znaš kako, prvo kako se razvijao internet i kako su se prvi put pojavile društvene mreže, tako je onda i nastala potreba naravno da se nekako, ono pametni ljudi su prešli da rade eventualno sve što tamo mogu. Onda kako su se socijalne mreže razvile, tako je sad imamo dosta, na primer, tehničkih stvari gde virtualni asistent može da pomogne. Na primer, ti vrlo dobro znaš šta treba da se uradi da bi se organizovao jedan webinar. Koliko zapravo tebi je potrebna pomoć i koliko ti možeš da outsourceš pomoć da ti olakša. Makar neko ko će sa strane da sedi i da prati pitanja koje dolaze, a da ti ne moraš da radiš sve odjednom i sve. Tako da oni na neki način ušli su u sve sfere. Znači, sada se nalaze svuda, jer gde god je potrebna pomoć, tu je neko ko se već sada, na neki način ja to uvek zovem prekvalifikacija. Znači, naučio je, prešao je i sada to radi. Ali ono što je po meni, mislim, tu ta mogućnost jeste, uplašite prvo. Znači, vidiš sve te poslove koje možeš da radiš, ali upravo zbog toga počneš od onoga što si već pre radio. Znači, ako smo bili office menadžeri ili ako sam kao ja menadžer u knjižari, da je prvi put kad sam čula za posao virtualnog asistenta bilo, ja to ne znam da radim, a onda mi je trebalo neko vreme da shvatim da sve te prvobitne poslove koje sam imala sam radila u knjižari. Znači, da li je to bilo ubacivanje artikla ili ti knjiga u sistem, a ovde je bilo ubacivanje podataka u Excel. Znači, bukvalno, znači, ja sam već imala to iskustvo. Znači, sve ono što smo prethodno radili, to potrebno je da sednemo i da napišemo na jedan papir. Ono, bukvalno kao, e, ok, radila sam to i to i to i da vidimo kako možemo da se pronađemo u svemu ovome. Postoje neki lični afiniteti. Znači, neko koga interesuju nove stvari da nauči, ko, na primer, socijalne mreže gleda kao nešto baš uzbudljivo i vidi da se tu neke stvari dešavaju i sve to. Sada, hvala Bogu, imamo puno kurseva i puno mentorske podrške zapravo, to je nešto što je počelo skorije da se dešava, i same podrške online na našem tržištu gde možete na našem jeziku da saznate dosta stvari o tome kako da se dodatno obučite ili sve. E sada, kod tog biranja, jel te, veština, svi radimo isto. Znači, prvo pomislimo, ja moram da naučim sve ovo, da bih mogao, jel te, da radim sve, ali zapravo nije. Potrebno je da odaberemo par nekih veština koje su, na primjer, možda imamo afinitete, trenutno se traže, i da pokušamo u okviru tih veština da se ne na neki način specijaliziramo, jer to je put, treba proći sve to, ali prosto da naučimo što više i da pokušamo da se ponudimo, znači, kroz te veštine. I da onda dozvolimo da prirodni rast, kako krene da se razvija, tako da ubacimo i druge veštine. Ali recimo da te prekinem sad tu, a šta se dešava recimo kod klijenata koji nude posao za virtualne asistente i kada daju te opise, sad ti si puno više u tome, da li su to dovoljno jasni opisi da ti koji se odluče za pojedinu sferu mogu da prepoznaju sebe tamo, e, ovaj stvarno traže nekoga koji će mu pomoći sa društvenim mrežama, naspram nekoga ko možda je pomenuo društvene mreže, ali treba mu i data entry, ali treba mu možda i recimo, imali smo prilike, ja imao sam prijatelja koji je krenuo tako, od nekih banalnih, i sad je ispalo da ipak treba da radi sales, koji više nije ni skoro posao za virtualnog asistenta, nego baš za nekog sales menadžera, ali klijent nije dobro to možda napisao, opisao ili se unutar toga, ok, meni je tada trebala pomoć za ove tri tabele ili ne znam nija šta, i onda se tu razvila, ajde da ti nađemo još nešto da radiš s nama, ali moraš da radiš ovo. Znači, da li klijenti dovoljno jasno opisuju posao virtualnog asistenta ili samo kažu trebamo virtualni asistent pa sa tim ne zna šta te čeka? Da, ima različitih klijenata, naravno. Mi smo se šalili, dok sam ja radila preko platforme, šalili smo se kad god vidimo oglas gde piše želim VA koji i onda kreće do unicorn, lakta. Ono, kao ti ono, treba da zna, Photoshop, web. Da, znači sve odjednom i da košta $3 na sat. Mi smo onako, ok, to je neki tip koji je pričao sa svojim nekim drugom i koji mi rekao, e, samo idi ovde na platformu, naći ćeš, znači, ljudi će za džabe da rade samo za tebe. Znači, uglavnom, ono što sam ja naučila kroz svoje iskustvo, klijenti misle da znaju šta im treba, ali uglavnom ne znaju do kraja. Kao i obično, mislim, ti tek kad uđeš u razgovor sa nekim, vidiš koje su sve te mogućnosti. Neki, da kažemo, unicorn klijenti, oni klijenti koji su zapravo sjajni, koji znaju, su ta neka između balans, koji su već imali iskustva sa virtualnim asistentima, imaju iskustva sa svojim sopstvenim razvojem, tačno znaju da definišu šta je ono što ne žele da rade, šta je ono što hoće da outsourcuju ili ne, i onda kroz
te oglase vi tačno možete procenite ko je zapravo zreo da vi možete sa njim da radite, a da će on polako da vam uvodi, znači, nove. Naprimjer, ako se u oglasu pojavi da će biti dostupan trening, znači za sve to što trenutno ne znate, bit će dostupan trening, jer je tom klijentu bitno da on vas zapravo istrenira. A ja mislim da je to kod dosta poslova, mislim, pogotovo gledajući dosta firmi, počevo od bilo kojih naših ili koji rade sa inostranstvom, nema tu puno iskustva koje si ti mogao da skupiš ranije, a da te ja ne moram utrenirati, barem za procese koji se odvijaju kod nas u firmi. Tako da uvek mora da postoji neki određeni trening. Kako ne, ali mislim da smo prešli baš onom dugačak put od toga, ja sam sad došla na platformu i ovde su ljudi koji će sve da rade i ja ću sa njih to, jel te? Pa onda da smo shvatili da kao klijenti ipak moramo da se potrudimo, znači da ukoliko želimo da platimo određenu cenu, znači od 3 do 10 dolara na sat, mi ne možemo, nije da ne možemo da očekujemo, nego moramo, budemo svesni da moramo da treniramo ljude koji će raditi nas. Mislim, za svaki posao vi kada radite sa drugim ljudskim bićem, a želite da taj odnos bude dug, znači da se razvijate, vi morate da ga istrenirate za vaš posao. Kako god, mogu ja da znam sve o socijalnim mrežama, ali ako kroz te socijalne mreže postoji nešto što je specifično za to klijenta i on je tako želi, to mu donosi rezultate, savršeno normalno da on meni kroz trening ili jedan video tutorial pokaže, ja želim da se stvari ovako rade. Či na meni je da ja uradim ono za što smo se dogovorili, a mislim da je prednost srpskih freelancera što smo sposobni, što ja to zovem, da gledamo van kutije i da učimo koje su još stvari koje su potrebne eventualno klijentu da se pomognu i samim tim to je jedan napravo zapravo bitnih razloga zašto smo mi cenjeni kao freelanceri. Upravo zbog te mogućnosti da bude ono, dali sam primjer, jedan jako dobar, jedan Amerikanac koji je došao kod nas da živi radi i radi samo sa srpskim programerima. I kao, zašto kao samo srpski? Pa kaže, ja kad odem kod američkog programera, ja mu dam, ono, kao kažem mu radi to, on uradi samo to što sam mu rekao, za sve ostalo, kao u smislu, to nije moj posao, znači ja ne želim to da radim. A kaže, srpskom programeru, kad nešto daš da radi, ovaj kaže, dobro, vidi, treba i ovo da uradiš, treba i ovo, daj, sad ću to da ti ja na brzaka završim i van toga čak završi i više nego što je ono. I on zna da može bilo šta da da njemu, jer zna da će ovaj da sagleda sve to sa svih tačaka i da mu nije teško da završi, jer zna da gradi s njim, samim tim neki duži odnos i sve. Tako je i sa svima nama koji se bavimo sad ovim, da kažemo, modernim poslovanjima. Znači, shvatili smo da je komunikacija sa klijentima slična kao kad smo radili ono, u svojoj kancelariji, ali postoji sad taj drugi nivo gde se mi cenimo ne samo zbog toga što tehnički znamo da odradimo nešto, nego upravo ono što meni lično je falilo u mom, da ga nazovem, kancelarijskom poslovanju, a to je da me neko ceni i da ceni moje te, kako ih zovemo na srpskom, soft skills. Soft skills. Soft skills. Mekane veštine. Znači, nešto što ja nikad mi nije padalo na pamet da napišem u svojoj biografiji. Kao ja sad, ne znam, sam super u ovom ili znam ovo ili ne. Znači, prosto to je toliko prirodno se razvilo da ja stanem iza toga i da kažem, pa da, ja sam sjajna upravo u komunikaciji. Sjajna sam u sagledavanju problema, ja to zovem 3D sagledavanje. Znači, ne samo ono, jedna strana, nego od gore sa svih. Znači, prosto imam neke te karakteristike, a svako nas ima. Dobro, ali to se svodi sve, mislim, evo, često smo pričali ranije i u drugim emisijama o želji, stvarno je želji da pomogneš klijentu. I kada nije onaj fazon, ja želim posao zato da bi ga odradio i da bi zaradio, nego stvarno želim posao, ok, odradit ću ga, zaradit ću, ne radim za džabe, ali cilj mog posla jeste da pomognem klijentu. Makar to bilo da ga usmerim, ja više ne mogu da ti pomognem, nego treba neko drugi da ti pomogne, ali to klijenti cene, oni će se vratiti. I to kada, ne kao samo prodavac, jer to se često pominje i jel da povezuje sa prodajom, jel da ti to stvarno treba da želiš da pomogneš klijentu, nego kao VA, kao developer, kao bilo šta drugo, ako želiš da pomogneš klijentu, tu će klijent da vidi, prepozna i da ceni. I onda ćete razviti puno bolju komunikaciju i dugoročnu saradnju. Mislim, ima nešto što sam ja prvo videla kod sebe, naravno, kako sam krenula ovim da se bavim. Nijednog trenutka nisam razmišljala da će sad kao, sad sam ja krenula ovim da se bavim, sve će se desiti lični razvoj. Mislim, ja sam krenula ovim da se bavim da bi zaradila novac, neki dodatni, koji će da mi pomogne u tom periodu uz već stalnu platu posla koju sam radila ovako u kancelariji. I znači, ono što se dešava tog trenutka kad krenete da radite sa ljudima koji
Znači, ja neću to nikada zaboravim. Taj prvi klijent sa kojim sam radila i šaljem email kao, kao ili imaš vremena, moramo hitno da popričam. I ja sad, naravno, naučena iskustvom iz prethodnih poslovanja, svaki put kad me direktor pozove na razgovor, to je da mi kaže da nešto nisam dobro radila. I krenem da se opraštam od posla. Ok, znači, preznajevam se, kako sad da mu odgovorim, kad ja pripremam se za taj razgovor, dođe taj razgovor, on krene priča o nekim drugim stvarima, ali nikako taj hitan, jel te, trenutak, ono zašto smo uopšte napravili, razgovor se sad završava, ja više ne mogu da izdržim, ja kažem, pa ne, hteli ste nešto da mi kažete, pa kao da vidim šta je i sve, i on kao, i da, samo sam teo ti kažem da fantastično radiš svoj posao. I taj trenutak kada je meni prvi put, ja sam u 33. godini počela ovim da se bavim, prvi put za, a radim negde od 24. tako nešto, znači to je skoro, eto, deseta godina mog poslovnog života da mi je neko rekao da dobro radim svoj posao. Mislim da je to bio jedan od najvećih trenutaka gde sam shvatila, znači posle je naravno prirodno išlo kao ja želim da uradim što više za njega, jer on ceni me, ceni to što ja radim, ceni mene kakva sam ja, ceni te neke moje vještine koje nisam ni znala da ih imam. Znači svaki put su mi podsticali to kao, e pa ti si fantastična u tome, ti super opažaš detalje, najbolje si u istraživanju ikad upravo zbog toga što radiš mnogo, daš sve od sebe da stvarno pronađeš neke podatke koji su ono negde sakriveni sve, ja to iskreno gledam kao detektivski posao, ovo je super kao da istražimo do kraja sve što možemo. Znači, kroz takav rad, mislim, ja sam počela neminovno to što sad svi pričamo svuda, taj lični razvoj, on dolazi, hteli vi to ili ne. I onda sasvim je normalno da gradite odnose kako sebe bolje upoznajete, tako onda naravno refinirate prema klijentima koji su oni i što idete ka tome da stvarate te neke dublje odnose, ali želite da budete stvarno ono, što se kaže, da odradite dobro posao. Ajde se vratimo malo više na početak, počeli smo pričamo o tome šta su virtualni asistenti. Jasne. Zapravo onda za neko ko gleda i ko bi možda želeo da razmišlja o tome, šta oni rade, odakle da počnu, znači, ok, da li su to društvene mreže, šta na društvenim mrežama? Šta je razlika, i to je možda nastavak pitanja, znači, imamo, posle virtualnih asistenta, imamo mnogo više profesija, projekt menadžeri, pa ne znam, prodaja, jel da, pomenuli smo sales menadžere, pa smo tu su, ne znam, community menadžeri, pa ne znam, marketing menadžeri i tako dalje. Gde je granica između virtualnog asistenta i projekt menadžera? A, da. Znači, to je ta... Naprimer, znaš, da. Jer kad krenu, ok, da li, ajde ja gledam kao klijent, da li meni treba virtualni asistent i šta mogu da očekujem od njega, a kad mi treba projekt menadžer? Mislim da, naravno, ti ćeš odlučiti sam kad ti treba project manager, u zavisnosti od projekta, od posla ili od svega, ali ako ti zaposliš ili ti dogovorite se za neki projekat, rad na nekom projektu sa virtualnim asistentom, ti naravno kroz rad sa njim ili njom procenjuješ njene kvalitete i gledaš njene sposobnosti, gde je dobra, gde nije dobra i samim tim joj s vremenom daješ sve više i više. Naprimjer, ti si nju zaposlio, potrebno ti je da... Posla. Znači, da, posla. Znači, daješ ću sve više i više posla. Ili para. Slušaj. Znaš, ono kao, ja sam mislio posla, ti si mislila para. Da se razumemo. Ali ne, znaš, na primjer, često se da deša, pričali smo o tome kako je LinkedIn postao vrlo interesantna mreža na srpskom tržištu, iako je dosta dugo već interesantna za poslovne kontakte na globalnom. I sad, na primjer, dešava se da nekim ljudima često stiže mnogo upita preko inboxa. I ne stižu da odgovore jednostavno. Zašto ti ne bi zaposlio nekog ko će samo da ti gleda ko je to poslao, da otvori svako pismo i da vidi da li je sales, da li je neki spam ili sve, i da izdvoji one koji su bitni, tako da ti ne bi trošio to vreme i da ti ona pošalje, da bi ti mogao da vidiš, aha, ovome ću da odgovorim, ovome neću, ovome ću. Znači, koji skill je potreban za to? Šta je potrebno da si ti radio pre toga? Ja sam krenuo da razmišljam kako bi bilo dobro da mi je tako inbox pun, da moram da zaposlim nekoga. Pa slušaj, idemo ka tome. Ali čim budeš zaposlio virtualne asistente, tebi će se odmah će krenuo da mi se puni inbox. Tako, jednog da zaposlim da mi puni inbox, drugi da mi prazni. Da pričaju između sebe. Da. Ali, na primer, znači, jedini skill koji tebi potreban je da znaš da koristiš LinkedIn.
i drugi skill koji je potreban, koji si mogu da negde bilo gde u tvojoj crti poslovanja tokom života razviješ, da shvatiš šta je spam, u smislu da ti neko nudi bez ikakve želje da ta konekcija bude vredna, ili šta je konkretno neko pitanje koje neko vidiš da hoće da napravi. Znači... super primer. Mm-hmm. Da li ja tom virtualnom asistentu automatski poveravam i odgovaranje na te poruke? To zavisi od toga da li taj virtualni asistent prvo to radi, znači da li se bavi pisanjem sadržaja, jer na primer ja sam na početku, nisam se uopšte htela da se bavim pisanjem sadržaja, to mi je bila ona velika prepreka, znači nisam uopšte htela da razmišljam i nisam htela da se time, kao nisam mogla prevaziti. Ti meni daj ono tipa poruke, ja ću copy pasteovati. Znači mi to zajedno kao smislimo, ali samo da ja ne moram, znači svaki put kad bi došla neka poruka da ja moram da odgovorim, ja sam se preznajavala, ja šta ako sad kažem nešto pogrešno ili sve to, to su ti početci kada treba tek da se razviješ. Ali što je više prolazilo vreme, sam shvatila da je zapravo meni mnogo lakše na engleskom da pišem nego na srpskom. Na srpskom i dalje mučim muku, zato što valjda nekako sve mislim, ovo čitaju svi moji, tako da ovde moram da budem baš onako dobro to sve lepo da napišem. Ali što se tiče engleskog, postalo mi je sve lakše i lakše. Drugo, potrebno je vreme da se ti upoznaš sa klijentom. Drugo je kada je klijent ima razvijene sve procese i samo ti uradi ono, evo ti tutoriali, ovo su ti templeti za odgovaranje poruka, ovo ti je sad, ne znam, način na koji komuniciram sa tim ljudima. Ali kada duže radiš sa nekim, upoznaješ se sa nekim, prolazite zajedno kroz da li bi za ovu, na primjer, poruku odgovara ovakav odgovor. I onda se dogovorite o nekom odgovoru koji bi mogao da bude, recimo, dovoljan da se premosti taj prvi kontakt, a da ti kasnije nastaviš ukoliko se to zvano pokaže da je baš interesantno. Sve zavisi od zapravo tebe i onoga što ti želiš da postigneš na LinkedInu. Da li je tebi cilj da ti njemu nešto prodaš, ili je tebi cilj da se povežeš, ili je tebi cilj nešto drugo. Sad to sve, znači mora prvo da se definiš. I to opet se vraćamo na tome, jel da, ono tipa ko je koliko razvijen u stvari kao virtualni asistent, i opet dolazimo do toga da šta bi ljudi trebalo da gledaju za početak. Za početak ima dosta sadržaja. Pričamo kao neko ko želi da bude virtualni asistent. Jasno. Prvo ukucam u Google virtualni asistent na srpskom, zato što će izaći... I izađe ovaj podcast. Izađe prvo ovaj, naravno, podcast. Ove, izađe čak si ti, kog se ja sećam, na webinariju ima za neke virtualne asistente. Ima svuda. Ja, svašta nešto. Ne, ko je to bio prvi na ovom tržištu svemu, tako da, molim te. Ove, znači, ima dosta sadržaja na srpskom jeziku trenutno. Dosta članaka koje smo ne mi koji se bavimo ovim poslom duže, a sada smo počeli da se bavimo i edukacijom. Trudimo se da kroz online magazine ili gde god možemo, što više nekako širimo priču o tome. Zašto? Ja lično smatram da za svakoga ko nije dizajner, programer, kao što nisam bila ja, znači virtualni asistent, s obzirom da daje toliko mogućnosti između kojih ti možeš da izabereš i da sebe pronađeš, je idealan put ka razvijenju pa neke, ajde da kažemo, specijalizacije na kraju puta. Znači, jer ja sam počela kao, e, ajde da popunim ovaj Excel, pa sam onda počela, e, ajde da pronađem fotografije, neke zanimljive citate za Facebook strane su moje te kao klijentkinje za koje sam imala neke minorne poslove da radim, pa sam onda počela tako što moj prvi veliki zadatak je bilo istraživanje, ona se bavila nekim online programom koji leči traumu iz tela i tražila je da je pronađem sve moguće fizičke aktivnosti koje izbacuju traumu iz tela. Naprimjer, joga je jedna od njih, ili ona ide i na taj emotivni deo, i onda sam ja to stvarno, wow, ovo je baš zanimljivo, daj da vidim šta sve ima. I bukvalno nisam imala nikako ja sad neko znanje o istraživanju, kao sad ti treba da ukucaš znake navodnika da bi ta reč ispala ili ne. Znači ja sam bukvalno samo ukucala trauma, body, physical movement, znači u Google. Eto, to sam ukucala i u njenu je počelo da izlazi dosta nekih podataka. I onda sad ide taj mukotrpni proces da ti proceniš koji su ti podaci relevantni i koji nisu. I onda sam napravila u Excelu, ništa nije bilo ono ulickano, znači i Excel mi uvijek bio slabo, znači nisam ono kao se, napravila sam samo, ok, joga, ta i ta joga, znači ona se bavi specifično, znači, tim pokretima koji su je u određenim studijama pokazalo je da se izbacuje trauma iz tela, u smislu da baš se locira trauma. Pa onda, pa sam našla neke, tada, 2012. sam našla neke fizičke aktivnosti koje nisam ni znala da postoje danas su najnormalnija stvar. Kundalini joga, ni znala pre
toliko godina ni šta je, a kamoli, eto, sad je to nešto normalno. Či to je moje bilo prvo koje, jedino što, od veština što sam ja imala u tom trenutku, je bilo moja to, da pretražim, gledam film i kao ovaj glumac i kako se zove, i daj da pretražim, onda ukucam ime tog glumca i onda mi izađe sve o njemu, podem da gledam koje filmove glumio, podem im koga je devojka, podem im koliko ima para. Mislim se... odem da gledam nešto drugo i onda setim se, imam posla da radim. Da, to. Ali hoću da kažem da to je najteže objasniti ljudima. Da oni već trenutne veštine postoje, zato što su to normalne ljudske veštine s kojim su oni ušli, što se kaže, u odrasli svijet i kroz posao rade i sve. A drugo je da mi sednemo i da popričamo i da vidimo, ok, ti interesuje marketing, jel te to zanima, da li ti je interesantno, ajde da vidimo, znači i to čak može, virtualni asistent marketing ili virtualni asistent socijalne mreže, i to kad se ukuca na Google izaći će dosta članaka. Nikolina Andrić, znači koju oba znamo, ona ima kurseve sada trenutno, ima i mini radionice, kurseve i sve. Ja isto sa jednim kolegom pripremam jednu marketing radionicu, to je za marketing asistente, znači za buduće. Znači postoje sada mnogo više načina da vi saznate i da proverite da li je to baš za vas i da pitate, znači da pronađete nas koji se time bavimo i javno pričamo o tome, da nas pronađete na Facebooku, kliknete na message i pošaljete poruku i kao, da li, ako vi sami niste uspeli da nađete, da li biste mogli samo da me uputite gde bi mogo da nađem, i onda vas mi uputimo gde biste mogli da nađete te neke podatke. I onda im ti pošalješ ono celo jedno ono pripremljeni dokument da ono kao jel mi možete reći da imamo sve da ono kao, a ti ono kao, evo ti ovo. copy paste linkova, zato što te već pitalo 20 ljudi pre toga. Jeste. Ili pogledajte jedan drugi ono tipa snimak, predavanje, webinar, dođite na konferenciju, i dođite na seminar, dođite na okupljanje i tako dalje. Naravno, najbitnije je ljudi da krenu da pitaju, i da. To uvijek ono kažemo, dođite na događaje, dođite na meetupove, ima toliko događaja i komunicirajte jedni s drugima, niko od nas, ti prva koja ćeš posle ovog snimanja održati meetup kod nas u Subotici, nisi došla samo da održiš meetup, da se pokupiš i da pobegneš, tu si zato da te ljudi pitaju. Ja. Nažalost, ove Subotice, znamo svi kako ćete da prođete, gledam u vas, znate ko ste, ali to je, znaš, ono kao... Biće bolje. idemo ka tome. Bolje. Kada jednom se odluče da budu virtualni asistenti, gde virtualni asistenti danas rade? Gde mogu da nađu posao? Da li su to samo, ponovo opet, freelance platforme, Upwork, freelancer, koja god, ili zapravo postoji tržište za virtualne asistente i van freelance platformi? Naravno da postoji. Mislim, freelance platforme, o kojima sad malo, pretpostavljam da si ti više puta pričao, one imaju ciljeve koji su različiti od ciljeva freelancera koji su na toj platformi. Znači, cilj je profit. Pare. Cilj je profit, maksimalni. I tačno se vidi, nažalost, na štetu freelancera, svaka od tih platformi ide ka tome da više staje na neki način na stranu klijenata, a ne na stranu freelancera. Ja sam počela na e-lance platformi koja je mene čuvala od svake moguće malverzacije. Znači, nije bilo šanse da meni neko ne isplati novac ili da odustane od samog ugovora, a da ne kaže tačno zašto ili kako. E sada, dosta se toga promenilo na samoj Upwork platformi, koja je jedna od najvećih trenutno, ali, na primjer, ono što je sada novina, to je da vi ako sad odete na platformu i poželite da otvorite svoj profil i upišete da znate administrativne stvari i da ste, kao ste virtualni asistent, Upwork će vas odbiti. I posleću vam poruku. Ima previše ljudi koji se bavaju. Sad je to i za social media. Znači, vi sad bukvalno treba da napravite strategiju. Znači, tek počinjete, a vi već sad morate da pravite strategiju. Ok, znači, ja znam trenutno administrativne i znam da je ljudima potrebno da neko radi administrativno. Sad moram nekako da se probučem da me Upwork pusti. Koje od tih ostalih ono što oni nude kao veština, ja znam da ću u sledećih mesec dana naučiti malo više. Znači, ako je to marketing ili ako neko ima tehnološke sklonosti, znači u smislu da mu se sviđa da vidi landing page i onda ode na internet, ukuca kako se kreira landing page i izađe, postoji milion programa koji kreiraju landing page i onda se više krene da istraže, ok, a šta su bitni elementi landing page-a, i onda se više kreneš da istražuje i onda kad sebi kaže, ok,
ovo možda mogu za mesec dana da naučim, dovoljno da nekome korigujem neke stvari unazad. Znači, mogu da kliknem i tu veštinu. Ovo je sad jedan samo primer, mislim, naravno, malo onako dublje može da se uđe, da se pogleda. Ali, ja sam izašla s te platforme pre 3-4 godine, sad već 3 ili 4, izvinjam se, hvala, gubim pojem o vremenu, zato što klijenti kada smo prelazili sa Elance na Upwork su jednostavno izrazili želju da radimo direktno, nisu hteli uopšte se bakću s tim prelaskom na druge platforme i od tada, zahvaljujući klijentima kojima je preporučenim drugima, radim direktno, a kada sam imala želju za novim klijentima, onda sam počela da koristim Facebook i LinkedIn kao opcije za traženje. E sada, Upwork u neku ruku mogu ljudima da kažem da to je jedna brza poslovna škola, gde vi kad uđete na tu platformu, vi ćete za par mjeseci naučiti da prepoznate lošeg, da napravite razliku između lošeg i dobrog klijenta, da naučite kako izgleda dobra ponuda, kako izgleda da napišete dobro pismo, da prolijete znoj dok smislite koja vam je cena, ali da krenete da probate i da vas odbiju i da naučite koliko da, i da bukvalno izučite kao neki zanat na samoj mreži jedan brzinski kako zapravo da procenite ko je najbolji sad pristup, ako vam je, ne znam, satnica $7, da li za ovaj posipate date 6, jel deluje da će trajati duže, pa, znači, to je sve ono što vas nauči rad na platformi, iznad svega vas nauči taj sales, kako sebe da prodate. Znači, to ne ide lako, jer mi svi instinktivno imamo tu želju da se ne prodajemo, da kao što manje pričamo o sebi, a što više o tim stvarima koje znamo kao da radimo, ali da nisu vezane za nas, ali vas nauči, Upwork vas prinudi, kad mislim da je prosto sebe naučite kako da prodate. Tako da, kad ste već tamo ili ako uspete da uđete, par mjeseci tamo da sve to što se kaže, kako se kaže za zanat, da se pa ispeče da zanat, da se ispeče zanat je sasvim dovoljno, što će vam dati dovoljno hrabrosti da onda probate na mrežama koje nisu klasične poslovne mreže, kao što je Facebook i LinkedIn, i samim tim imaju malo drugačiju strategiju, ali verujte mi, posla ima toliko da samo treba da, ono, što se kaže... Zaronite. A, na primjer, evo za Facebook kao primjer, Digital Nomads, znači kad kliknete, kad ukucate u search na Facebooku, Digital Nomads, izađu sve mogući pojmovi što su vezani, između ostalo kliknete na grupe. I onda vidite da Digital Nomads, ja mislim da sad ima možda čak i oko 100.000 članova. Znači, digitalni nomadi su ljudi koji su razvili svoje biznise da bi mogli da putuju, jel te, i da uživaju u svom životu. Oni ne bi nikad mogli da razviju svoje biznise, da putuju, da nemaju outsourcing ili ti da ne delegiraju svoje poslove raznim asistentima koji te rade. Znači, u toj grupi se na svakodnevnom nivou traže virtualni asistenti, traže se pomoć za koje kakve delove, sad šta god, administrativno, tehnološko, marketinški, šta god. Vaše je samo da uđete u razgovor sa njima. Znači, ne da nudite svoje usluge, jer to svi rade, nego prosto da uđete u razgovor. Dati im par saveta kako da sami urade i onda će se oni setiti da vas unajme. Znači, samo da budete prisutni, da se pokaže da ste željni da pomognete. To nije ništa novo što ja sad pričam. Mislim, mi to svi radimo već par godina. Ili jeste poenta da oni vide kroz to da mi, jel, nikome nije više do, da im neko nudi neprestano, ja sam, evo, pitaj me, ajde da ti ja pomognem, da vidim, ako ne uspe sa tobom, neko drugi će vidjeti odgovor na to pitanje. Da. Ja sam tako imala par situacija gde kroz takav način mi je dolazilo do 10 pitanja u inbox, jer kad kliknu da vide ko sam, odu na moj Facebook profil, gde u onaj kao, ima jedan delić mali za biografiju, gde samo piše Experience Virtual Assistant from 2011. Znači, samo to. Znači, to i mislim da sam stavila social media. Ništa, ništa nisam stavila. To je bukvalno dve rečenice. I on, ali kad kliknu, oni vide, aha, dobro, znači, ovo je kao taj... I onda, koliko košta, koliko ti je satnica, na koji način se plaća. I sve, često se trudim, to je trudila se u tom periodu da odgovaram na pitanja koje se tiču kako da nađem dobrog virtualnog asistenta. Kao, koje stvari da tražim. I onda krenem tu priču. Okej. Okay. To je proces, znači vi radite sa drugim ljudskim bićem, morate da postavite granice u odnosu na početku, šta ko želi, šta ko može da dobije. I kroz taj razgovor onda... Ili baci ovo u vodu i samo mene zaposli i onda mani... Uglavnom mene zaposli, šanse. Ali približavamo se kraju, ali možemo taman si jedno par stvari rekla koje si povezala za zadnje pitanje koje sam planirao. Koliko se to košta? I ne mislim koliko košta virtualni asistenti, nego koliko virtualni asistenti mogu da...
sebe ocene u odnosu na to što znaju i koje je njihovo iskustvo, gde je taj raspon cene, da li se isplati biti virtualni asistent, šta mogu da očekuju na samom početku, a gde je kraj toga, jer kraj toga jeste prelazak u neke možda više specijalizovane vode kao što su projekt menadžeri, sales menadžeri i tako dalje. Znači, šta je ono na početku? Jel mogu ljudi da krenu da, mislim, ono što... Ajde vidimo šta bi ti odgovorila na ovo pitanje, pošto ja svima kažem, pa onda ne znam da će se setiti. Ovaj, kao, ja želim danas da dam otkaz i da počnem da budem virtualni asistent. Da li bi to bio pravi, ovaj, pravi put za mene? A, ne bih nikome preporučila da daje nemojte otkaz. Nemojte da date otkaz znači, dok ne probate. Dok ne probate, mislim... Ono što će vas definisati kao virtualnog asistenta je istraživanje koje ćete uraditi o virtualnim asistentima, znači to je početak svega. Znači, jer zapravo istraživanje kao pojam je nešto što ćete raditi konstantno u poslu virtualnog asistenta i logika nalaže da prvi korak koji vi uradite sami za sebe je da vidite šta se sve nalazi online u svetu i koje su, da, koje, na koje pitanja ćete dobiti odgovore već, a gde ćete morati nekog drugog da pitati. Ja, na primjer, ono, ježim se kad čujem da smo jeftina radna snaga, znači to je nešto, to imaću neku Don Kihotovsku misiju da znači ono, idem po celoj zemlji da pričam nismo jeftina radna snaga i možemo mnogo bolje. To je samo zato što to jako loše zvuči. Zvuči užasno. Kao tako. Jeftina radna snaga je nama pojam, pogotovo u Srbiji, koji je pogrdan kao tako i očekujemo neko da kopa za nas kao on je jeftin i tako. Ne mora da znači, mislim, ja sam recimo imao situaciju da sam pričao sa osobom iz Izraela koji je bio moj nesretni šef u to vreme, koji je nas non stop zvao jeftina radna snaga, na što sam ja rekao njemu, ti znaš da je to uvreda. Ne, ja to ne mislim kao uvredu, ja to mislim da ste vi super, imate puno potencijala i tako. Rekao, ti i ja se znamo, ono tipa, videli smo se, ja bio kod tebe, ti bio kod mene, ja tebe znam da ti misliš dobro, ali ovi svih pet ljudi iza mene kojima si to rekao, ne misli ništa dobro o tebi. Tako da... Slažem se potpuno sa toma. Mislim, realno gledano, kad pogledamo da je u Srbiji dnevnica, ja mislim da je 142 dinara, je li tako? Nešto tu, nekih 150, 140. Sad će se poveća, juče je bila neka vest da će od 1. januara minimalna zarada biti 30.000 kusur dinara, što znači da je otišla na 172 dinara, tako nešto. Znači, to je koliko? To je evro i po... Evro i po. Evro i po. Znači, po toj logici, 3 evra na sat je već ste u plusu, znači, već bude super. Međutim, 3 evra na sat na globalno tržištu nosi sa sobom određenu pretpostavku o tome kakav je taj freelancer. Znači, ako ljudi sa Filipina i iz Indije naplaćuju od 1 do 3 dolara na sat, to se pretpostavlja da je na globalnom tržištu jeftina radna snaga, ne toliko uvek sjajnog kvaliteta, ali će makar obaviti posao. Znači, ne kažem ja da ne treba početi sa 3 dolara na sat, nije u tome stvar. Mislim, vi morate od negde da počnete. Ja sam sedela nad svojim profilom na e-lensu meseci nešto, razmišljajući koji cenu da stavim. I mučila sam se, 3 nije nikada dolazilo u obzir, 5 mi je bilo nešto ono kao, ne, ipak moram nešto, kao mora bude malo više, kao samo to sve, onda sam stavila, mislim da sam stavila 7. Ne, stavila sam 7 i nikad nije bilo 7. Znači, ja sam ja korigovala svoju cenu prema svakom poslu koju sam dobijala. Bilo je nekad 5, bilo je 6, bilo je 8. Znači, to su bili ti neki moji početci. Ta cena koju vi stavite, gde god da stavite, ona nije zacrtana u cementu za početak. Znači, vi možete nju da korigujete ako vam se učini da je klijent toliko interesantan da vi sa njim možete da razvijete dugu saradnju, jer kroz tu dugu saradnju vi ćete dobijeti mnogo više poslova i moći ćete na godišnjem nivou da podižete za po 1 dolar cenu, što je po meni fantastično. Da ne pričamo ništa o situaciji da ukoliko radimo baš na sat i ne daj Bože koristimo treker, da 8 sati na trekeru nije realnih 8 sati, u smislu više je. Da, znači, upravo. Ti da bi nabio 8 sati na trekeru, ti treba da realno da radiš, sediš oko 10 sati dnevno za računarom, zato što svaka pauza, svako ono nepomeranje miša, sve oduzima sekunde koji su minute, koji su veoma dragoceni u tom smislu. Meni je isto interesantno da me treker naučio koliko ja vredim. Jel, nisam ja, mislim da niko odavde, kod, mislim sam iz Srbije ili ovako, ne razmišlja o tome, moje vreme je vredno 10 dolara na sat. To dolazi tek mnogo kasnije kad ti kreneš da radiš sa ljudima koji vrednuju svoj sat na određen način. I onda ti kreneš da radiš, pa čekaj, mislim, jel mi šta? Mi uvek kad pričamo o mesečnim platama, jel tako? Mi nikad ne pričamo o satima.
Ja, na primer, sam u jednom trenutku imala 7 klijenata, za jednog sam radila 10 sati nedeljno, za drugom sam radila 1, za trećeg sam radila 3 i sve to. I to je bilo, bukvalno prinuđena sam bila da počnem da razmišljam. Da, zato što niko ne razmišlja o tome da onih 8 sati što vi radite na radnom mjestu, vi zapravo ne radite 8 sati. Tačno. Ko izvuče 6 efektivnih sati, ta je još i super. Ta je baš ono dobro. Ta je baš ono kao produktivno. Da, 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 kao on je baš stvarno. To, jer ovo ostalo nema šanse. Znači, prvo naučite koliko vam vremena treba da uradite jednu stvar. Zato smatram da je Upwork dobra poslovna škola. Mnoge stvari se tu nauče, ali što ne znači da vi kad radite direktno s nekim, ne možete da uključite, sad ima besplatnih trekera, koje možete čisto da, znate ono, date sebi zadatak koliko mi treba vremena nešto da istražim, uključite treker, ok, treba mi 8 sati da istražim to, treba mi 2 sata, treba mi 3. Koliko bi to naplatila? Koliko bi sad naplatila efektivno tih 2 sata nekome što sam uradila? Da li je to $20, da li je 50? Jer nije samo tih 2 sata što ste vi fizički proveli radići, nego vaše iskustvo i vaše znanje koje je dovelo dotle da vi uradite to u 2 sata, ne u 8. Ja moram samo da kažem, pošto si pomenula istraživanje, nekako moram da upozorim gledaoce da ono kao istraživanje određenog glumca da vidi gde stanuje, kolika mu je plata i onda gledanje 3 njegova filma samo zato da bi videli kako izgleda uz film mu ne spada u istraživanje samog glumca. Naravno, mislim, nikome još nije platio za to, ali, ali ko zna. Možda, možda. Nikad ne znaš kada će postati snova da se vidi, svi oni filmski kritičari su plaćeni da gledaju filmove. Upravo, pa možda, znači, ne znam kako nisam u tu karijeru. Tako da, cena od do? E, cena od do, znači, rekli smo, znači, od 3, 4, ko neko baš ono želi baš da volim, znači, uđe, uđe na tržište. Za početak, čisto da testira. Da. Znači, vi možete testirati i 3, 4, 5 i 6. Mislim da je sve do $10 na sat za početnika fantastično ono plodno tlo za igranje, da vide koliko zapravo, i prvo da se uplaše, onaj prvi trenutak kad date malo veću cenu, pa se uplašite, pa da li će da pristane, pa neće, pa kad pristane, super, kad ne pristane, nešto sam pogrešio, moram ponovo. To je što se tiče satnice. Što se tiče mesečnog nekog zarađivanja, u smislu kad tako imate više klijenata, bukvalno, ja znam da je ovo kliše, nebo je granica, mislim, da, sve možete imam, da radite šta naravno, god hoćete, možete da radite stignete. Šta god hoćete. Ovo, ja sam, znači ja od ovoga živim jako dobro, zato što 8 godina se ovim bavim i od virtualnog asistenta, pa preko social media, pa sam došla do mnogih drugih stvari. Znači, to je ceo jedan put koji sam ja došla dotle da ja sve sebi. Ali čak i kad sam radila samo kao virtualni asistent, ja sam zarađivala jako dobro. Znači, zarađivala sam tako zašto sam radila za više klijenata. Gde je granica? Šta je gornja granica za virtualne asistente pre nego što odu u nešto drugo? Pa ja mislim... Da se još uvijek možemo zvati virtualni asistent, a ne zaposlio sam project menadžera. Ja, ajde sad, ovo je sad proizvoljno. Znači, ovo sad stvarno nema pravila, ali ajde negdje $1000, pa mislim... Ne, satnicu. A satnice, izvinjam se, $1000 na sat. Ne, prestajem da budem preduzetnik. mislim da je $10, znači, taj trenutak... To je moja lična inače. Specijaliziranja za dalje. Vi preko $10 ste već nešto. Ali ja samo moram kažem, to je moje lično. I to zavisi od mene, kao osobe, mog senzibiliteta i sve. Neko drugi će možda reći neku drugu cifru. Meni je 10 bilo prekretnica. Dobro, vidi, svaka cena ima svog kupca. Tačno. Tako da ako neko može da proda sam sebe za $30 i da se zove virtualni asistent, svaka čast, samo napred. I mislim i da ih ima, zato što su to vrhunski možda i virtualni asistenti koji se snalaze u baš nekoj specijalizovanoj situaciji i mislim da može da, mislim da je to potpuno u Engleskoj se naplaćaju virtualni asistenti, 25 funti je početnik na sat, a ima onih koji naplaćaju i 85 funti na sat. Tako da, ali Engleska... Treba da budemo tamo ili... Engleska podrazumava da moraš prvo platiti taj porez, znači zato to koji se plaća. Ali dok god se engleski virtualni asistenti plaćaju toliko, mi imamo posao. Dok god oni imaju te cifre, mi imamo. Jer sve od $10 do $20 na sat je jedna poprilično dobra plata za našu zemlju. U svakom slučaju virtualni asistent, kao što je Duška rekla, jeste odlično startno mesto za sve one koji nisu programeri, dizajneri, je li tako, copywriteri možda, koji imaju to neko opšte znanje, Srbija je inače poznata po tom opštem znanju, ono tipa ceo naš obrazovni sistem. Tako da, Duška, puno ti hvala za ovaj Hubcast. I hvala ti za meetup koji ćeš održati posle kod nas i nam sad ti lepo Subotice, ćeš nam doći opet. Da, obavezno, obožavam Suboticu, znači ovo mi je omiljeni grad. Vidimo se u narednoj epizodi Hubcasta.